postoji ti, zastanemo svi zajedno. Evo, to smo. Dobar dan svima, ja se izvinjavam pre svega što smo vas pozvali u ovako kratkom roku i hvala na tome što ste danas došli ovde. Napravili smo ovu vanrednu pres konferenciju sa samo jednom željom da obavestimo ljude u Beogradu šta se dešava u poslednja 24 sata i kako vlast sprema da ove izbore brutalno pokrade. Vi znate da mi već mesecima tvrdimo, zaštijamo i dokaze, da se prijavljuju ljudi iz centralne Srbije, iz Vojvodine na adrese u Beogradu kako bi imali pravo glasa na ovim izborima. Vi znate da su pokret slobodnih građana kao i Narodna stranka podnosili zahteve da nam se daju podaci koliko ljudi je prijavilo boravak u poslednjih 6 meseci, 8 meseci, 3 meseca. Nikada te podatke nismo dobili. Tražili smo uvid u centralni birački spisak kako bi videli na kojim adresama i koliko ljudi prijavljeno. Nikada te podatke nismo dobili. Podneli smo krivične prijave protiv Nebojše Stefanovića, ministra policije, i Branka Ružića, ministra za lokalnu samoupravu, na osnovu informacija o lažnim prijavama boravka u Beogradu. Danas dobijamo konkretne dokaze za sve te tvrdnje od građana Beograda, koji nam šalju bezbroj fotografija na jednoj adresi 9, na drugoj 3. Ovako izgleda jedan beogradski ulaz sa sandučićima sa ogromnim brojem listića. O čemu se radi? Ljudi su prijavljeni na adrese na kojima nikad nisu živeli, ne žive. I kada poštar dođe i donese listiće, on nema gde da ih ubaci, jer tih ljudi nema tamo. I on sve te listiće ovako ostavi negde, jer ne zna šta s njima da radi. Predsednici kućnih saveta, odnosno skupština stanara na Vračaru, gde ja živim, dobili su da oni ubace pozivne listiće, takođe ne znaju šta će s njima, pa ih ubacuju u razne sandučiće. Takvih primera i ovakvih konkretnih stvari je ogroman broj. Ja s ovog mesta pozivam sve one koji vide ovako nešto da nam dostave u bilo koji od štabova, bilo koju stranku, bilo koji pokret, jer ćemo se mi time ozbiljno baviti i narednih dana, ali i posle izbora. Ne želim da ovo zvuči kao bilo kakva pretnja, nego kao upozorenje. Svima onima koji su lažno prijavili boravak u Beogradu da bi glasali, nije samo delo lažne prijave boravka, nego i pokušaj falsifikovanja izborne volje Beograđana. To delo ne zastareva 10 godina. I u jednom trenutku će se ovde promeniti vlast i neko će se ozbiljna institucija ove države baviti tim. Zato vam ja kažem, ako se plašite više Vučića nego nekih zatvorskih sankcija sutradan, onda vi to radite. Moj predlog, moja sugestija je da to ne radite i da tog dana ostanete tamo gde zaista živite. I pored svega toga, svi mi koji živimo u Beogradu i koji se borimo protiv ove vlasti, smo svesni da smo ipak većina. I svesni smo da na ovim izborima, bez obzira na sve, to ćemo pobediti. Ako Beograđani koji vide ovakve stvari u svojim zgradama, u svojim ulazima, i svi ostali koji veruju da ova vlast nije dobra, izađu na izbore 4. marta, mi smo ljudi opet većina. I ta većina će pobediti. Zato odgovor u ovom trenutku na sve ovo je samo izlaznost. Nemojte da dozvolite da neko ko ne živi u vašoj ulici, u vašoj zgradi, u vašoj opštini, u vašem gradu, glasa i da odluči ko će biti vlast. Izađite na izbore, uradite ono što je do vas, većina smo, pobedit ćemo, ako izađete, sprečit ćemo i ovaj pokušaj prekrajanja izborne volje građana. Ja molim moje saradnike i koalicione partnere da vam se i oni obrate. Hvala Dragane, dame i gospodo, moji koalicioni partneri, moji prijatelji, već su sve rekli, ja već poslednjih nekoliko dana intenzivno govorim o procesu srastanja države i organizovanog kriminala. Ovo je direktna posledica srastanja države i organizovanog kriminala. Ovo je organizovani kriminal kojim se bavi vrh države. Vrh države će zbog organizovanog kriminala odgovarati. Ali zakon mora biti neumoljiv
i mora biti ispoštovan do kraja i bit će ispoštovan do kraja prema svima koji su ga prekršili. A bilo koja vrsta učešća u ovome je krivično delo. Ne samo onih koji su ga osmislili, ne samo onih koji su ove listiće odštampali, ne samo onih koji su uveli u evidenciju građana Beograda, oni koji to nisu, već i oni koji se 4. marta budu pojavili i glasali sa lažnim, falsifikovanim prijavama boravišta u Beogradu. Ponavljam, to nije bilo kakva pretnja, to je samo zdrav razum i to je način na koji će funkcionisati država nakon promjena vlasti. A to da zakon mora biti neumoljiv, jednak za sve i ispoštovan do kraja. Danas u Srbiji to nije slučaj. Posle 4. marta biće, ukoliko građani Beograda stanu na put ovome i, kao što su moji koalicioni partneri rekli, u dovoljno velikom broju izađu i iskažu svoju izbornu volju. Nas je ipak daleko više. Daleko više od svih ovih hiljada ili desetina hiljada ili koliko god, na kraju će se ispostaviti da je bilo lažnih građana Beograda isprodukovanih na fantomski način, kao što kaže Saša, za potrebe opstanka na vlasti ovog zločinačkog režima. Opšte je poznata činjenica već i van granice naše zemlje da mi institucije danas nemamo. Zbog toga neki ljudi misle da, u stvari zato su ih i uništili, zato da bi krali glasove, da bi krali pare. Ali isto tako opšte poznata činjenica da nijedna vlast nije trajala do veka. I ova bi jezikom nekog vozača moglo da se kaže da ide na paru. Ističu ju kilometri. Vratit ćemo institucije u Srbiju. Uveren sam da ovi ljudi koji stoje zajedno sa mnom, da će biti ljudi koji će veoma, veoma brzo vratiti institucije u Srbiju, a kada to učinimo, nije pretnja, nego zakonska činjenica. Oni koji su prekrajali biračke spiskove i oni koji su se pravili da su Beograđani, odgovaraće. Još jednom, to nije nikakva pretnja, to je zakonska posljedica, gledat ćemo ih ne ovako sa ovih fotografija, nego iza rešetaka. Beograđana ima više od nevidljivih Beograđana. Kao što je Dragan rekao, dakle, samo treba da pravi Beograd pobedi ovaj nevidljivi Beograd, da izađe, da pokaže svoje postojanje i ovaj problem smo rešili. I takođe, u ime svih nas, uveravam vas da nikad niko više neće biti u situaciji da se bavi ovakvim stvarima na konferenciji za štampu onog momenta kada vratimo instituciju u našu zemlju. Hvala. Zovite, kažete neka pitanja. Pretpostavljam da su ti opna štetnija jedna televizija. Pretpostavljam da su ti neke svoje kontrolore na biračkim mestima. Svakako ne može uputiti, to je vi znate, da bude više glasačkih listića nego što bude njih prijavljenih da su glasali. Šta mislite, na koji način ovo može da poremeti? Da li da smanji izlaznost zato što tvrdite da ima više ljudi nego što zaista ima ili na koji način mislite da ovo može da bude krađa? Jer imat ćete sigurno kontrolore koji neće potpisati zapisnik. Tako je, ali ovi ljudi koji budu došli neće imati lične karte regularne sa boravkom u Beogradu. Vi znate kako se prijavljuje boravak. Znači, mora da imate ugovor o stanu ili ugovor sa onim kod koga ste prijavili boravak. I mi već mesec dana razmišljamo kako je moguće da sad toliki ljudi se prijave, ko je dao te ugovore, na kraju on pokazuje kako. Niko nije dao. Evo, pogledajte. Da vi mislite da će neki pošta uzme sve listiće i ubaci ovde ako već ubaci ostalo sandučiće? Ne, ovo su listići za ljude koji tu ne žive, ne postoje, nema gde da ih ubace. Ali će ti ljudi doći sa ličnim kartama u kojem je otkucano prebivalište i glasat će. Naši kontrolori će, zato sam i pozvao građana nam dostave ovakve primere, naši kontrolori će moći da vide ko glasa i mi ćemo sporiti glasanje tim ljudima koji nemaju prave prijave boravka u Beogradu. Nije ovo tako teško da se sazna, verujte mi, da postoji prava država, vi bi vrlo lako po jedinstvenom matičnom broju mogli da vidite da li ovi ljudi koji su odjednom pojavljaju tim adresama su do juče živjeli tu ili možda negde u Srbiji živi i radi. Niko nema boravak u Beogradu, a da radi na drugom mestu tamo prima platu. Sve to može lako da se proveri i zato kada mi kažemo da će ovo jednog dana biti predmet istrage, vrlo jednostavno, ne Jankovića, Jeremića i Đilasa, nego ljudi kojima će to biti posao da profesionalno urade i da jednom zauvek završimo s ovakvim stvarima našim izborima. Mogu samo da dodam nešto? Zoli, rekao Dragan.
Naravno, zamisao je prepredenija nego što je očigledno. Većina onih koji su fantomski birači su prijavljeni, odnosno targetirane su centralne beogradske opštine, gde opozicija očekuje se da će napraviti izuzetno dobar rezultat. Ono što, taj trik koji pokušavaju da sprovedu je da kontrolori opozicije detektuju kao što će detektovati, a detektovat će veliku većinu onih koji budu pokušali da ovu stvar urede, i da onda sa velikim brojem prijava praktično obore glasanje na određenom biračkom mestu gde bi inače opozicija dobila veliki broj glasova. Zbog toga su targetirane centralne beogradske opštine, odnosno mesta koja, ako pogledate statistiku prethodnih izbora, su mesta gde je režim imao jako malo glasova, a opozicija kumulativno mnogo. Naravno da i o tome razmišljamo, nećemo obarati glasanje, ali ćemo detektovati i zabeležiti apsolutno svakog koji bude deo ovog kriminala. Najbolji lek za ovo je da nas i na brojanju glasova bude više, kao što nas realno ima više u Beogradu, i zbog toga najefikasniji način da se protiv ovog bori 4. marta je da izađete i da glasate. A posle 4. marta idu svi zakonski procesi u vezi s ovim. Ivano Šanjević, Fonik. Znate, samo molim vas, ti listići ne znači sa tim listićem ne morate da dođete na glasanje. Znači, bit će omogućeno glasanje i bez tog listića. I to što ne čekate, imate adresu, to ne znači da vas ima u biračkom spisku, ili hoćete da kažete da ti ljudi postoje i u biračkom spisku? Znači, sasvim sigurno, ako postoji, odmah da kažem, potpuno ste u pravu. Ne morate imati pozivni listić da biste glasali na izborima, ali morate imati ličnu kartu sa adresom na tom i tom mestu. Ovi ljudi ne mogu da podignu svoje biračke listiće, pošto nisu fizički juče, danas i sutra u Beogradu. Oni će u Beograd doći na dan glasanja ili dan pre glasanja, i sa ličnim kartama u kojima je upisana ta adresa, oni će glasati na tim biračkim mestima. A ovi listići će ostati. Ono što govorimo sva trojica, jedino kako se u ovom trenutku borimo protiv toga, da oni koji su dobili svoje listiće u svoje sandučiće, izađu i glasaju, jer onda ova masa ovde više je nebitna, pošto je velika razlika danas u Beogradu u korist onih koji smatruju da je vlast loša. Ali, shvatite, ne treba im ove listiće, neće ga niko podići, zbog toga smo i pozvali građane. Sve te listiće koje vam ostanu tamo po ulazima, pošaljite nam fotografije, slike, da bismo mi znali gde je to. I Vuk je rekao, evo, ja sam dao primere iz Svetozara Markovića ulice u Beogradu i drugi primer bulevara Despota Stefana. Sve su centralne gradske opštine, i to je jasna stvar koja se radi. Znači, naše na to upozorimo, i naše da pozovemo ljude pobede. Nemojte misliti da pravimo pres konferenciju da bismo tražili kakav alibi za poraz, mi ćemo da pobedimo na ovim izborima, samo što će na ovaj način pokušati da to okrenu na drugu stranu. Ne mogu da okrenu. Ako izađe taj broj ljudi koje mi očekujemo da izađe, ako ide 60% Beograđana najmanje, ja očekujem i više. Mnogi ljudi mi govore da dolaze iz inostranstva, će doputovati u subotu da bi glasali ove nedelje. Znači, nema tog broja, ali ako ljudi izađu. Znači, to je sva suština, ništa drugo. I samo ćemo da kažemo da ono što pričamo mesecima, imamo dokaze. I neka svako je zdrav razum, kad uđe u svoj ulaz i vidi 5 listića, 10 pogleda, pa svi se znamo ko živimo u zgradama, ljudi, pa živimo tu po 10 godina, 20, 30, znamo ko su nove komšije, da se neko doselio, nije se doselio. I pogleda ovo, pogleda te slike koje tu postoje, pa sve će mu biti jasno. Odgovor na to je, uzmite vaš listić, ako ga niste dobili, uzmite ličnu kartu, tiđite do svog biračkog mesta i glasite. Tako ćemo i pobediti. Ja sam se dugo vremena bavio državnim službenicima i državnim službama. Mi smo podneli svim policijskim stanicama u svakoj beogradskoj opštini zahtev za informacijom od javnog značaja koliko je ljudi od predsjedničkih izbora do danas promenilo prebivalište i upisalo se na teritoriji te policijske stanice. Mi od jedne nismo dobili odgovor. Znate zašto? Zato što neko taj odgovor treba da potpiše, stavi pečat, i državni službenik zna što je uradio kad to napravi. Pre ili kasnije ide u zatvor. Dakle, ni od jedne policijske stanice na 17 beogradskih opština, gradskih opština, nismo dobili odgovor koliko je ljudi upisalo prebivalište i boravište na njihovoj teritoriji. Druga stvar kako to rade u centrali, uplašili su se ponovo, dakle, državni službenici znaju šta je ovo.
i operateri koji treba da unose podatke, neće to da rade. Objavili smo nedavno dokument kojim se pokazuje da je Ministarstvo unutrašnjih poslova naredilo obaranje sistema za lične dokumente. 4 dana sistem nije radio. Znate zašto? Da ne bi operateri radili ono što sutra može da neko od njih kaže, na backupu, na rezervnoj varijanti, imamo saznanje da se na backupu, na rezervnoj varijanti najpovredljiviji ljudi SNS-a naprave izmene, obore sistem i nakon toga vrate backup. Ali taj backup nije verna kopija onog što je postojalo pre gašenja sistema. Ja sam taj dokument objavio, danas ga je objavio. Dakle, državni službenici, znajte, država će da radi svoj posao, uspostavit ćemo državu ponovo, a lažni Beograđani, nevidljivi Beograđani takođe. I vi ste deo ovog, nemojte biti deo ovog, pravih Beograđana ima više, pobedit ćemo. Hvala vam puno. Još jedno se izvinjavam što ste ovako zvali, ali mi ovo dobijemo tek od sinoć i pre podne, tako da ćemo sigurno napraviti ozbiljnu dokumentaciju sa svim ovim. Hvala veliko još jednom.